Ali niste ga videli. Biće verovatno izmena, ja ga još nisam pročitao. Znači, 31. put, do kada i koliko? Nema granice i limita. Mi smo, kao pokret slobodnih građana, po svim mestima u Srbiji gde smo imali prilike da se obraćamo građanima u protestu, naglašavali da se moraju spremiti za jako duge proteste. Naprosto zato što je volja koja stoji iza razloga opstruiranja ustavnog pravnog poretka i demokratije jaka i istorijski taložena. Neće ona lako popustiti. Ovo što je preko leta uskraćena šetnja, broj ljudi u protestu smanjen, to nije znak ni gubitka razloga, ni entuzijazma protesta. To je jedan zastoj za koji ja očekujem da će već jeseni biti osnažena, sad je samo važno držati vatru do ispunjenja konačnih ciljeva. Konačni ciljevi nisu samo politički život u Srbiji bez nasilja, nisu samo izborni uslovi i sloboda javnog informisanja, već sve one vrednosti koje se na tom putu nalaze, od socijalne, političke, privredne, kulturne emancipacije do potpune tranzicije Srbije. Tako da ja očekujem da će protesti trajati još dugo. Odbor, samo šta se dešava sa protestima? Mali tehnički smetnje, bit će za jedno desetak minuta kasnije. A šta će da se dogodi? Evo dolazi. Pa čekamo da stignu još iz organizacionog odbora, čekamo Guju konkretno, pošto ima nekih neodložnih obaveza, tako da nadamo se svakog minuta da on stigne i da krenemo sa već planiranjem. Jure, kad ti vidiš? Neku operaciju sam imala na vreme akordiranja. Prema tome, nemoj samo... Dobro, mene, okej, nisam znao da... Dobro.